Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo linearne funkcije. Nacrtaj grafike datih linearnih funkcija, a zatim odredi nulu i znak tih linearnih funkcija i da li su rastuće, opadajuće ili konstantne. Dakle, ovdje ćemo čitati sa grafika i određivati sve ovo što nam treba. Ajmo da krenemo prvi primjer, y jednako x minus 3. Dakle, treba da nacrtamo grafiku, uzet ćemo proizvoljno neke tačke. Da bi nacrtali pravu, nama su dovoljno dve tačke, ali zbog sigurnosti možemo uzeti i 3. Dakle, za x, y, uzet ćemo recimo za x, pa možemo uzeti i 0 da vidimo tačku preseka. Pa za y će onda biti, dakle gore menjamo, ukoliko je x 0, y će biti minus 3. Pa možemo uzeti recimo 1, ukoliko je x 1, imat ćemo 1 minus 3, pa će ovdje biti minus 2. Mogu uzeti recimo sad za y 0, kada bi y bio 0, pa ukoliko bi x bio jednak 3. Dakle, uzimate proizvoljno tačke koliko želite i samo zamenite. Mogu recimo za x da uzmem 4 da bi dobila dole neki pozitivan broj za y. 4 minus 3 je 1, pa će y biti 1. I sad crtamo koordinatni sistem da bi mogli da nacrtamo grafik. Gledamo tačke koje smo dobili. Za y smo dole dobili do minus 3, pa ćemo ovako staviti do minus 4. Dakle, ova tačka u preseku osa y i x je tačka 0, 0. Ovdje imamo pozitivne vrednosti za x, a ovdje gore pozitivne vrednosti za y. Ovdje će biti negativne vrednosti za x, dakle brojevne prave, dakle s tim što je ovo tačka preseka i ona ima koordinate 0, 0, dakle 0x, 0y. Sad tražimo ove tačke. Prva tačka x 0, y minus 3. Ukoliko je x 0, dakle to je koordinatni početak, y će biti minus 3, pa je to u stvari ova tačka na y osi, baš gdje je minus 3. Sada imamo x 1, a y minus 2. Dakle, morat ćemo ovako paralelno i to će biti ovdje. Sljedeća tačka x je 3, y 0. Dakle, x je 3, y 0, to je tačka koja je baš na x osi u trojici. I sljedeća x je 4, y je 1. Dakle, y 1, idemo do četvorke i gore od četvorke do jedinice na y, pa je to ova tačka ovdje. Što znači da će nama grafik izgledati ovako. Dakle, ovo je grafik funkcije y jednako x minus 3. Dakle, ovo je prava, što znači da nemamo kraj, dakle idem do beskonačnosti. I sada da odredimo prvo nulu. Nula je za koje vrednosti funkcija ima vrednost 0, odnosno za koju vrednost y ima vrednost 0. Mi smo to već uradili. Y je 0, dakle to je ovo ovdje, dakle ovo je 0 funkcije. Dakle, y će biti 0 kada je x jednako 3, pa je 0 funkcije. Dakle, tačka n imamo za x 3, a za y 0. Ili možete pisati x 0 je jednako 3. Treba da odredimo znak. Već smo radili u prethodnim klipovima znak, tako što smo radili one nejednačine, ali u ovom slučaju ćemo sve čitati direktno sa grafika. Pa ajmo da vidimo za koje vrednosti ovaj grafik, dakle za koje vrednosti x je y pozitivno. Dakle, mi vidimo da je pozitivno u ovom gore delu, što znači da pripadajuće vrednosti x-a su ove ovdje.
Dakle, u ovom delu funkcija je pozitivna, a u ovom drugom delu će biti, dakle, negativna. Što znači da je y veće od nule za x veće od, dakle, 3. Uvek ide od nule funkcije, a y će biti manji od nule. Dakle, vidimo da je to ovaj deo ovde. I to su vrednosti x-a manje od 3. Dakle, za x manji od 3. Kakva će ova funkcija biti? Pa vidimo da je funkcija rastuća. Dobro, to se vidi odmah i ovde sa, s obzirom da je dat eksplicitni oblik. Dakle, mi vidimo da je k jednako 1, odnosno k nam je veći od 0, pa je ona naravno rastuća. A kako to da vidimo sa grafika, a da nemamo recimo datu funkciju, nego samo imamo grafik, pa mi da kažemo da li je rastuća ili opadajuća. Pa ukoliko je ovaj ugao ovde oštar, ona je rastuća, dakle sa x8 gradi oštar ugao, a ukoliko je taj ugao tup, onda bi bila opadajuća. S obzirom da ovde imamo oštar, ona je rastuća. A i nekako se ono sa same slike vidi da ide dakle ovako prema gore. Ukoliko ovde posmatrate kao početak, onda funkcija, dakle vidite da ide na gore, pa je ona rastuća. Idemo na sledeći primer. Ovde imamo y jednako minus x plus 2. Dakle, odmah vidimo da će biti opadajuća jer imamo minus x. Dakle, ispred x-a je negativno. Kada je negativno koeficijent pravca, onda funkcija bude opadajuća. Pa ćete vidjeti da će grafik biti drugačiji nego sa prethodne slike. Ajmo da uzmemo dakle vrednosti za x i za y. Recimo, uzmemo za x 0, y će onda biti 2. Kada je x 0, onda y ima vrednost slobodnog člana. Onda možemo za x uzeti recimo 1. U tom slučaju ćemo imati minus 1 plus 2, pa je y isto jednako 1. I možemo uzeti kada će y biti 0. Dakle, onda bi imali 0 je jednako minus x plus 2. Kada ovo prebacim, dakle, x je jednako 2. Dakle, za x jednako 2, y će biti jednako 0. I ovo je u stvari 0 funkcije. Dakle, 0 je x je jednako, odnosno stavit ću ovako, x 0 je jednako 2. Dakle, to je tačka n sa koordinatama 2 i 0. Dakle, ovo smo odredili bez i da smo nacrtali grafik, jer jednostavno odmah vidimo te tačke preseka. Dakle, rekli smo x osa, y osa, ovdje imamo pozitivne vrednosti, y ose, ovdje imamo negativne, ovdje imamo pozitivne vrednosti x ose, a ovdje će biti negativne. Ja sam uzela tačke, dakle x 0, y 2, x 0, to je koordinatni početak, y 2, dakle uzimamo ovu tačku na y osi. Dakle, grafik uvek seče y osu u n, u slobodnom članu. Zatim imamo 1, 1, 1 na y, 1 na x, to je ova tačka ovde, i imamo 2, 0, 0, dakle, na y, a 2 na x, tako da je to ova tačka ovde. I sad samo spojimo ove tri tačkice i dobit ćemo grafik. I vidite da grafik ide drugačije zato što je ova funkcija opadajuća. I vidite da je ovaj ugao ovde tup, za razliku od prethodne slike gde je bio oštar jer je funkcija bila rastuća. Ostaje nam da odredimo znak i s obzirom da je opadajuća, opet imamo neke promene. Vidimo da su dole, dakle ispod x ose su negativne vrednosti za y, pa s obzirom da odgovaraju ove vrednosti x-a, dakle ovde ćemo imati sada dakle, negativna, a u ovom drugom delu funkcija je pozitivna. Što znači da ćemo sad imati da je y veći od nule,
koliko je x, dakle ide obrnuto, manje od 2, što je nula funkcije, a y će biti manji od 0 ukoliko x veće od 2. Kod opadajuće funkcije, dakle, ovi znaci idu ovako obrnuto, ovdje ide veće, ovdje ide manje, ovdje ide manje, ovdje ide veće. Kod rastuće su znakovi u istom smeru. Idemo na sljedeći primjer. Dakle, crtamo grafik. Odmah ćemo uzeti tačke za x i y. Dakle, proizvoljno uzimate tačke, možete bilo šta. S obzirom da je meni ovdje ispred x jedna polovina, meni odgovara da ja za x recimo uzmem minus 2, pa mogu da uzmem 0, pa mogu da uzmem 2. Zašto 2 minus 2? Zato što 2 i 2 mogu da skratim. Pa onda, dakle, y jednako minus 1 polovina puta minus 2 kad zamenim i ja samo ovako skratim, što znači da će y biti 1 plus 2, minus i minus daju plus, pa je zato 1, odnosno imamo da je y jednako 3. Ako je 0, rekli smo slobodni član, i ukoliko je 2, imat ćemo da y jednako minus 1 polovina puta 2 pa plus 2 i sad imamo minus 1 plus 2, y je jednako 1. I sad crtamo grafik. Sad nismo odmah tražili nulu funkcije, nego ajmo da vidimo direktno sa grafika da li može da se pročita. Ili ćemo morati dodatno da je odradimo. Dakle, 1, 2, 3, 4, ovo je x osa, ovo je y osa, 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 1, minus 2, minus 3. Prva tačka, minus 2 na x-u, 3 na y. Dakle, idemo od minus 2 paralelno sa y osom do trojke. Isto tako od trojke paralelno do minus 2 i stavljamo da je to ova tačka ovdje. Zatim imamo 0, 2, 0 na x-u, 2 na y, dakle to će biti ova tačka ovdje. I imamo 2, 1, 2 na x-u, y je 1. Ovdje ću uzeti lenje da bi precizno nacrtala, da vidim tačno koji je presek, jer nismo uzeli ni jedan negativan broj. Evo ga. Dakle, imamo da je tačka preseka sa x osom u stvari 4, što znači da će y biti 0 kada je y jednako 4. Pa je nama 0 funkcije x 0 jednako, dakle, 4. To je neka tačka n sa koordinatama 4 i 0. Dakle, vidite da može da direktno se pročita sa grafika ukoliko ste precizno crtali sliku. Da li je opadajuća i rastuća? Dakle, posmatramo ovdje, vidimo da je ovo tu pugo, što znači da je ova funkcija opadajuća. Dakle, funkcija opada. I ostaje mi znak. Dakle, vidimo da za ove vrednosti ovdje će biti negativna, a za ove vrednosti ovdje će biti pozitivna jer se tu nalazi iznad x ose, a ovdje su pozitivne vrednosti, dakle, za y osu, a ovdje su negativne. Pa, dakle, ispod x ose je, dakle, negativna, a iznad je pozitivna. Pa imamo da je y veće od nule. Dakle, za koje vrednosti? Pa imamo od minus beskonačno do 4 ili možemo to zapisati kao x je manje od 4 i y će biti veće, odnosno manje od 0 ukoliko je x, dakle, veće od, dakle, pošto su to ove vrednosti ovdje, dakle, u ovom delu ovdje, imamo da je x veće od 4. I, dakle, ovim smo rešili i ovaj primjer. Dakle, možete ove znake, monotonost i nulu, da pročitate direktno sa grafika, a možete, dakle, i da to rešite. Dakle, kada bi tražili nulu funkciju bez da crtamo grafik, onda bi rešavali ovu gore jednačinu, tako što bi za y stavili 0 je jednako, minus 1 polovina x, pa plus 2. Ovdje mogu sve sa 2 da pomnožim i ja dobijam da je 0 jednako minus x plus 4. Kada
prebaci minus x, x će biti jednako 4 i evo mi smo dobili nulu funkciju da je to 4. S druge strane, kada tražimo znak, dakle, rešavamo sad, za razliku od ovde gde smo rešavali jednačinu, mi rešavamo nejednačinu. Pa kažemo da će y biti veći od nule ukoliko je ovo minus 1 polovina x plus 2, naravno, veći od nule. Ukoliko je minus 1 polovina x veća, ovde će biti sad minus 2. Kada ovde se pomnožim sa dvojkom, imaću da je, dakle, ovde imamo... Pomnožit ću se minus 2 da bi se otarasila ovih minusa, pa ćemo dobiti da je x, pošto množim sa negativnim brojem, dakle množimo sa minus 2, imat ćemo obrnut znak, pa će biti da je x manje od 4. I isto to radimo kasnije i za y manje od 0, dakle samo postavimo da ovo treba da bude manje od 0. To je sve za ovaj video. Pozdrav!